Preporuka kriznog štaba za suzbijanje epidemije koronavirusa vladi Srbije bila je, kako su preneli mediji, da ugostiteljski objekti i tržni centri tokom predstojećeg vikenda rade do 14 sati. Na planinama restorani u zatvorenom prostoru neće raditi uopšte, dok će samo bašte raditi do 14. Tokom vikenda će posle 14 časova raditi kao i do sada prehrambene prodavnice, apoteke, dostava hrane, ali bez otvorenih šaltera. Radnje uslužnih delatnosti poput frizerskih salona moći će da rade do 20 sati. Predlog kriznog štaba je i da benzinske pumpe posluju do 14, a nakon toga da mogu samo da toče gorivo. Nova sednica kriznog štaba je u ponedeljak kada će biti razmatrano poštovanje mera tokom vikenda.